1. jul doneo je određene izmene u našoj zemlji. Stupio je na snagu sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, a očekuje se povećanje cena kafe, a tu je i novi rast akciza na cigarete. U periodu od 1. jula do 31. decembra 2024. akciza na cigarete plaćaće se od 99,41 dinar po paklici. Akcize se menjaju u januaru i julu, ali se cene ne uvećavaju automatski, već vlada Srbije mora da ih odobri. Kafa u maloprodaji trebalo bi da poskupi između 8,5 i 20%, ali još uvek većih cena na rafovima nema. Kafa je mnogima omiljeni napitak i bez nje ne mogu. Zato najava novih cena neće uticati na njihove navike. Pa da vam pošteno kažem, i ne pijem puno. Koliko mi treba, toliko ću kupiti. Ja ne pušim, a kafu pijem vrlo retko, tako da ne utiče na mene to ništa. I kad čujete ovako s početka meseca da kreću poskupljenja? Pa ništa, šta će, mora se živi dalje. Sve poskupljuje, znači moramo se složiti s tim i nema šta. Da li ćete vi smanjiti konzumiranje kafe? Moguće. Hoću, da, ali cigare, smanjila sam i nije, ali nisam mnogo. Sada je ostavim, ne mogu. Da li su već te stavke preskupe u vašem budžetu? Pa jesu, sine, jesu. Ali mi je, to je navika i onda čovjek se teško odriče. One koji puši, opušće, to budite sigurni. Bez obzira kolika je cijena cigare. Tako da je, to je to. A šta ćemo sa kafom? Pa kafu isto smanjiti. Ima i drugi pića koja se mogu piti, čajevi recimo, jeftiniji su mnogo. Toliko je poskupljenja bilo da više umorili smo se. Čini mi se da olako se sad sve to prihvata kada čuju, evo dosta ljudi i malte ne nije ni reagovalo na reč poskupljenja. Znate kako, ograničili smo se na to da idemo, aha, akcija je ovde, pa akcija je tamo, pa... Pogotovo mi penzioneri. Ne pijem kafu i ne pušim. Kako počinjete onda dan bez toga? A veselo, hodanjem. A šta će ovi ljudi koji ne mogu bez toga? Pa znate šta, to je sekundarna stvar. Najvažnije je da hleb nije poskupio, mleko i osnovne stvari. A ovo je zadovoljstvo. Ipak hleb od brašna tip 500 od 1. jula će koštati 59 dinara. Do sada vekna je koštala 54 dinara. U junu mesecu vlada Srbije usvojila je na sednici izmenjenu uredbu o obaveznoj proizvodnji i prometu kojom se koriguje cena te životne namirnice s obzirom na to da je došlo do rasta cena sirovina.